Pozdrav svima! Sva deca u školi su se rugala ovom dečaku samo zato što je imao dugu kosu. Zezali su ga sve vrijeme tada da izgleda kao devojčica. Ali kada su jednog dana saznali pravi razlog zašto je ovaj dečak nosio dugu kosu, svako dete koje ga je do tada ismevalo, tada je ostalo dirnuto do suza. Taj petak je bio posljednji dan u nedelji. Mali Kit je tog dana došao kući iz škole. Videlo se jasno da je ovaj dečak tog dana bio zaista loše raspoložen, a razlog je, nažalost, ponovo bilo to maltretiranje koje je doživljavao u svojoj školi. Njegovi drugari ga već više mjeseci uzastopno zezaju zbog te njegove duge kose, a ono što je Kitu u svemu ovome najteže padalo, bilo je to što je on nekada bio omiljen u svom odjeljenju. Ali sada, kako mu je kosa porasla, postajao je vremenom sve više i više predmet ismevanja. Nažalost, ovakav pristup njegovih drugara prema njemu se odjednom promenio i malom Kitu se činilo kao da je njegova popularnost iznenada opala. Sve ovo je počelo pre nekoliko mjeseci, kada je Kit odlučio da pusti svoju kosu malo duže nego što je obično nosio. U početku je, naravno, ovaj njegov rast kose bio samo mala promjena, koja je na ovom dečaku bila jedva primetna. Međutim, kako su mjeseci polako prolazili, njegova kosa je sve više i više prelazila njegova ramena, što je tada već bilo prosto nemoguće ignorisati. Svima je bilo jasno da ovaj dečak pušta kosu. Dok je ova transformacija na tom dečaku možda mnogima izgledala kao bezopasan izbor, neočekivano je sve ovo privuklo veliku pažnju njegovih drugara u školi, tako da su brzo zbog svega ovoga počeli da ga osuđuju. Svi, nažalost, jako dobro znamo koliko deca mogu biti okrutna, a kako se ovo maltretiranje te dece sve više pojačavalo, Kitu je boravak u školi postajao sve teži. Podrugljivi i ružni komentari su postali svakodnevnica u njegovoj školi, a pogrdne opaske na njegov račun su već bile redovna pojava. Samopouzdanje ovog dečaka je, nažalost, vremenom sve više opadalo, a maltretiranje koje se tada već uveliko dešavalo postala je svakodnevnica tog deteta. Više puta se mali Kit tada preispitivao da li je ovo prava odluka što je pustio tu kosu, tako da se u mnogim momentima razmišljajući o svemu ovome i pokajao. Čak su i Kitovi najbolji drugari, kako i on do tada mislio, u jednom trenutku ovom dečaku okrenuli leđa i pridružili se onoj većini koja ga je sve vrijeme ismevala. Nemilosrdno su tada i ovi drugari počeli svakodnevno da ga zadirkuju, rugajući mu se, govoreći da sve više liči na devojčicu. Sve ovo je malo Kita zaista pogađalo, a maltretiranje koje je ovaj dečak u školi tada doživljavao postajalo je bukvalno sve gore iz dana u dan. U jednom momentu je sve ovo dovelo do situacije da se ovaj dečak osjeti toliko izolovano i napušteno, da prosto više nikakvu volju nije imao da ode u školu. Niko više s ovim dečakom u školi nije želeo da ide zajedno na veliki odmor, jer su se i oni drugari koji bi sa njim otišli na taj odmor bojali osude ostalih dečaka, koji bi sigurno tada i tog njegovog novog drugara počeli da osuđuju. Pa baš iz tog razloga niko nije imao tada hrabrosti ponovo da počne da se druži sa Kitom. Ono što je Kita najviše pogađalo bila je činjenica da u ovom dobu odrastanja prijatelji i drugari u školi mnogo znače, a ovakvo ponašanje okoline prema ovom dečaku bila je za njega zaista poražavajuća stvar. Sve se ovo sa Kitove strane činilo toliko naivno da je jedan dečak koji je jednostavno želeo da promeni malo svoj izgled, sada u školi postao glavni predmet ismevanja. Stalno uznemiravanje koje je ovaj dečak sada doživljavao u školi uticalo je novog dečaka na taj način da on noćima nije mogao da spava, razmišljajući o tome gdje je on toliko pogrešio u ovoj svojoj odluci i zašto se jednostavno nije ošišao na vrijeme. Činilo se tada ovom dečaku da se čitav svijet koji ga okružuje okrenuo protiv njega, a emocije koje su ga tada potpuno uhvatile pod svoje, dovodile su do toga da ovaj dečak noćima plače u krevetu. Naravno, i Kitovi roditelji su vremenom primetili ovu drastičnu promjenu u ponašanju svog sina. Zapravo, vidjeli su jasno da se ovaj dečak sve više povlači u sebe, gubivši potpuno interesovanje za neke svoje ranije hobije, koje je do pre nekoliko mjeseci veoma rado radio.
Sve više vremena je sada mali kid počeo da provodi sam u svojoj sobi, a jednog dana kada su ga roditelji vidjeli da se vraća kući iz škole sa suzama na svojim obrazima, odlučili su da je konačno došlo vrijeme da sa svojim sinom odu i potraže stručnu pomoć. Prepoznali su ovi roditelji tada potrebu za stručnim savjetom i zabrinuto su ovog dečaka jednog dana odveli u bolnicu. Nadali su se roditelji tada da će neki lekar iz ovog dečaka uspjeti da izvuče te informacije zašto se taj dečak tako ponaša. Ni roditeljima tada nije bilo baš najjasnije zašto je njihov sin odlučio da pušta ovu kosu, koja je očigledno sada izazvala velike probleme u njegovom životu. U razgovoru sa lekarom opšte prakse tada u toj bolnici, ovaj dečak je nekako skupio hrabrosti da mu se potpuno poveri i rekao je tom lekaru tada zašto mu se ponašanje ovoliko promenilo. Previše je dugo ovaj dečak čuvao sve te tajne duboko u sebi, tako da je sada pred ovim doktorom samo naprasno zaplakao, pokazujući tako jasno da se u tom trenutku pred lekarom potpuno emocionalno oslobodio i zaplakao zbog svega onoga što mu se već mjesecima događa. Na to dečakovo priznanje pred ovim lekarom, lekar mu je samo odgovorio da ne treba uopšte da ga pogađaju te osude okoline i da je ovaj dečak definitivno uradio pravu stvar. Posavjetovao je tada ovaj lekar malo kita da ovaj svoj misteriozni razlog zbog čega je pustio kosu slobodno podijeli sa svojim roditeljima, jer će samo na taj način uspjeti da prebrodi ovaj težak period. Tek kada su roditelji ovog malog dečaka saznali za njegov motiv da pusti kosu, suze radosnice i ponosan pogled se tada pojavio u očima ovih roditelja. Preplavljeni su tada ovi roditelji bili osjećajem divljenja prema svom dečaku, čvrsto ga grleći sve vrijeme, obećavali su mu da će ga bezuslovno podržati na ovom njegovom putu i obećali da će od tog trenutka početi da mu pružaju podršku svaki dan, čak će ga i pratiti od sada do škole. Međutim, ono što je bio glavni razlog za dečakovo puštanje kose, bilo je nešto što ga je već dugo mučilo i nešto što se u ovom dečaku već dugo gomilalo. Sljedećeg jutra je kid sa njegovim roditeljima krenuo u školu. Ponosno su ovo dvoje roditelja tada dopratili svog malog dečaka do škole. Jasno se vidjelo da je ovaj dečak tog jutra odisao nekom čudnom aurom, prepunom snage i volje da prebrodi ove teške trenutke. Osjetio je mali kid tada kako mu srce sve brže lupa u grudima, ali je i pored toga udahnuvši duboko odlučio da se suoči sa svim svojim problemima. Zapravo tog jutra je u ovoj školi organizovana jedna priredba na kojoj je i mali kid trebao da govori i od dečaka koji je nekada bio omiljen u ovoj školi, danas je taj dečak osjećao ogromnu nesigurnost kada je trebalo pred svim tim ljudima da govori, što uopšte do tada nije bilo karakteristično ponašanje za ovog dečaka. Zapravo mali kid je tog jutra na ovoj priredbi odlučio da iskoristi tu šansu koja mu se dala i umjesto svog pripremljenog govora za priredbu, ovaj dečak je pred čitavom školom rekao razlog zašto je počeo da pušta kosu, a glavni razlog je bio posvećen pacijentima koji su se lečili od raka. Objašnjavao je ovaj dečak to jutro da je ovim svojim činom puštanja kose želeo tim ljudima koji boluju od raka da obezbedi perike tako što bi jednog dana kada bi prodao svoju kosu dao tim udruženjima pacijenata koji boluju od raka. Prosto je bilo neverovatno kako je ovaj mali dečak razmišljao u svojoj 9. godini, ali empatija koju je mali kid tada osjećao prema pacijentima koji su bolesni od raka bila je toliko jaka da je prosto duboko u sebi osjetio neku potrebu da na bilo koji način pomogne toj deci i ljudima koji boluju od ove teške bolesti. Govorivši tada u ovom svom govoru pred čitavom školom, glas je ovom dečaku u jednom momentu počeo da drhti. Njegovi drugari iz razreda pa iz čitave škole slušajući ovu njegovu priču nisu mogli da poveruju šta je u stvari bio pravi razlog malog kita da pusti kosu. Ogroman osjećaj razumevanja su tada skoro pa sva deca osjetila, a kajanje je tada bilo jasno izraženo u očima sve te dece. Mešavina sopstvene krivice i ponosa je tada bila glavna emocija među svom ovom decom,
jer su tek tada svi oni shvatili koliko su u stvari bili okrutni prema malom kitu, a on je samo želeo da uradi jedno dobro delo u svom životu. U tom trenutku kada je mali kit rekao sve ove prave razloge za puštanje kose, niko u toj velikoj sali gde se iščekivala ta priredba nije progovarao. Čitavu tu tišinu je prekidao samo zvuk prigušenog plača, koji je kod mnoge dece tada krenuo sam u sebe. Velika saosećajnost sa malim kitom se tada proširila po čitavoj ovoj sali. Jedan po jedan drug je samo počeo da se penje na ovu binu i da grli tog dečaka. Tek su tada srca ove dece počela polako da se otvaraju, izvinjavajući se malom kitu za sve ono što su mu radili prethodnih meseci. Zapravo, mnoga deca su se tada pravdala da je to bio jedan veliki nesporazum, jer da su znali tačne razloge za njegovo puštanje kose, nikad ga ne bi zezali. Mnogi njegovi drugari u ovoj školi su tada naučili jednu veoma važnu životnu lekciju. Sa svakim izvinjenjem koje je mali kid sada primio od svojih vršnjaka, probila se jedna nova barijera kod svih njih, gde su jako dobro znali da u životu od tada sigurno neće uvek ceniti ljude na osnovu svog fizičkog izgleda, jer razlozi za takav izgled mogu biti razni, pa nekada čak i toliko srceparajući, kao u ovom slučaju što su doživjeli u svojoj osnovnoj školi. Čitava ova sala je tada bila preplavljena atmosferom jedinstva i poštovanja, koja će sigurno negde zauvek ostati urezana u svoj ovoj deci, što će i kasnije u životu za sve njih mnogo značiti, jer su sada definitivno naučili jednu veoma važnu životnu lekciju. I samim ovim iskustvom nikada u budućnosti sigurno neće tek tako karakterisati neke ljude, koji im se možda u početku učine čudni. Zapravo svakome će dati šansu da opravdaju taj njihov izgled, jer se nikad ne zna zašto ti ljudi možda u početku tako čudno izgledaju. Od tog dana pa nadalje mali kit je postao prava inspiracija kako deci, tako čak i učiteljima i nastavnicima ove škole, jer čak ni oni kao odrasli ljudi nisu mogli da poveruju koliko je ovaj dečak bio saosećajan u tim trenucima, a da nikome to nije želeo da govori, već je jednostavno u svojoj tišini i miru želeo da pomogne nekim ljudima koji su ozbiljno bolesni. Slobodno se može reći da je mali kit tada postao pravi heroj, jedan od prvih simbola ljubaznosti i saosećajnosti u njihovom gradu. Tog dana je ova školska sala bila preplavljena osjećajem empatije i saosećanja, a kit je tog dana i zvanično povratio sve svoje stare prijatelje, koji su se do tada odvojili od njega isključivo zbog njihove bahatosti i osuđivanjem njegovog drugačijeg izgleda. Čitava ova priča je samo dokaz da se pravi heroji našeg društva mogu ponekad nalaziti na najneverovatnijim mestima, gde ih najverovatnije nikada ne bi ni očekivali, a to je u ovom slučaju jedno devetogodišnje dete. Ovakva situacija se najverovatnije i mnogima od nas desila nekad u životu, ali ono što je najvažnije je to da iz ovakvih situacija izvučemo pouke, jer dobre ljude ovakve situacije mogu načiniti samo još boljim. Na taj način će čitav ovaj svet postati mnogo bolje mesto za sve nas.